je malih dom, oni čak i lete. Pogledajte, neki ljudi okrutni, opasni ko zmaj, sviski bi taj pravi mali raj, ali neće da pomoći je. Maleni medvedi će doći kao jedan, borit će se svi i šumu spasiti. Ako znaš šta sanjaš ti, najljepši san od svih, primit ćete odmah u svoj šumski svet. Ti čudesni maleni leteći medvedi. Pogodi koji? Jako smešno. Trule kobile. Ej, čekaj! Sagni se. A? Šta je tu? O, Lasice. ne, nešto gore. Idemo odavde. Danas je taj dan. Osjećam to. Danas ću izumeti tajno oružje kojim ću naterati medvede da me zauvek hrane. Smrdo, vidi. Potkovica? Da, doneće nam sreću. Tupane, treba će nam više od sreće da ucenimo medvede. Ej! Au! Pacov? Hej, on smrdi čak i više od nas. Fuj! Mora da je gradski pacov. Ja, moj stomak. Slečit ćemo ga pa će nam biti zauvek zahvalan. Uradi to! Dobro, ima malo majčine dušice. Zvuči lekarski, daj mu je. Dobro je. Već je delovala. O, gde sam ja? Ja postavljam pitanje ovde. Ko si ti i odakle si? Zovem se Fića, iz grada sam. Zašto si došao? Čopor me izbacio, obična formalnost. A? Pa napravio sam hranu za čopor. Prema prvom pacovskom zakonu morao sam prvi da je probam. A bila je otrovana, pa su mi zato dali kaku. Svima nam je teško palo. Posebno meni. Dobro, a ko ste vi? Ja sam Smrda, dušmanin šume. Smucalo sledbenik. Hvala ti za ono. Već se osjećam mnogo bolje. Da. Fino. Onda je vreme da nam pokažeš zahvalnost. Molim? Odvedi nas u grad. Sigurno znaš put. Pa, ako želite. O ne, znao sam da će doći ovaj dan. Neco. Stigli ste. Treba da čuvaš voće, a ne da ga jedeš. Pa, brinuo sam, šta sam mogao. Hajdemo nazad. Nešto se šunja u kraju. Znao sam. Ma, hajdemo. Joj, moja tiba. O ne, ovoga puta baš sam preterao. Ne mogu. Idemo, čeka nas dug put. Deponija dokle god ti se pogled pruža. I to pod gradom. Ha, ti ljudotvori. Jao! I smrad im baš ide od ruke. To je miris napretka, Smucalo. Miris napretka. O? Prazna, a?
vi to jedete? Mi jedemo sve. Karton, pileće kosti, loj, koru krompira, šta vi jedete? Ma jedemo jagode, jedemo maline, med, lešnike. Stvarno? Da, šuma je poznata po svežoj hrani. Začepi budalo, imam plan. Stigli smo. Popnite se i gurnite poklopac u stranu. Prvo ja. Ljudotvori. Vidjet ću ljudotvore. Ako imaš sreće, nećeš. Pravi raj. Lepše nego što sam zamišljao. Miriše bolje nego kanalizacija. Pa ne mnogo. Buda, vidi ko nam se vratio. Da, Fićo, mislili smo da si mrtav. O, Stole, da, izvukao sam se. Ko su oni? Lasice, izlečili su me kad ste zatražili da odem. Našao sam ih u šumi i... Hej, treba da čujete kakvu hranu imaju. Hranu? Da, jagode i maline i... Med i lešnike. Da, zato sam ih i doveo. Šta kažeš, Stole? Ovim ću nadoknaditi ono od prošlog puta i primit ćete me. A? Tako smo se dogovorili. Pa, važi. Falio nam je čuvar vremena. Izbacivanje nije bilo ništa lično, Fićo fikuse. Ne zameram vam, zakon je zakon, Budo. Baš tako, dobro nam došao. Ovo je baš dirljivo. Beže mene. Stole, ovo su Smrda i Smucalo. Čudni su, ali hrana im je prava stvar. Da. Momci, Stole, naš hrabri vođa i Buda, njegov telohranitelj. Nije loše, zar ne? Da. Vreme, Fićo. Vreme je da pođemo. Idemo. A ja još nisam video ljudotvore. Šta? Tako zovu dvonožne. Želi da ih vidi. On je lud. Mogao si da pomeneš leteće medvede pre nego što smo podmakli. Nisam znao da treba da ukrademo voće iz njihovog skravišta. Da. A prvi put čujem za njih, Stole, stvarno. Ti si ih pomenuo. Stole, ako se snalaziš u gradskoj kanalizaciji, lako ćeš ući u njihovo skrovište. Ne daj se, druškane. Odakle počinjemo? Namamit ćemo medvede da izađu iz skrovišta. Onda ćemo vam poslati dimne signale kao putokaz. Beli dim znači pridružite nam se. Crni, postoji problem. Sačekajte nas ovde. Niko ne kuje planove kao što ih Smrda kuje. Da. Važi, budite brzi ili... Imaj vere, partneru. Hajde, idemo na deponiju. Ovo im se neće dopasti. To sam ih hteo. Nastavite, mi idemo kod medveda. Šefe, zaista ćemo deliti sa ovima. To je bez vezotina. Šta misliš? Glumit ćemo dok su nam potrebni. Ukapirao sam. Srećno. Ćao.
34, 35, 36. Težiš tonu, Neco. Nije Neco, već voće u njemu. Neco, zar opet? Žao mi je. Odmori se i 2 dana dijete. Čuli smo neobičan zvuk pored vodopada, a i u grmlju. Jeste, čuli smo. Šta vam je, recite? Reka, đubre, otpad, smeće, bljaka. Da, potpuno nakazno. Reka je puna smeća, Platone, propast. Ljudotvori ga bacaju pravo u reku. Da li je ovo vaš novi trik? Ma ne. Platone! Treba da vidiš reku, pune smeća! Gume, đubre, svašta, odvratno je! Znači, istina je. Objavi uzbunu. Javite, Radiši, moramo da zaštitimo branu. Hajdemo! Na reku! Da. Dugujem vam izvinjenje. Ovoga puta vam je u srcu bila dobrobit šume. Samo ne znam šta da preduzmem. Sakupimo đubre i odnesimo ga na deponiju. Da, uzmite svaki po korpu voća, zaslužili ste ga. Ura! Ura! Hvala, pridružit ćemo vam se čim se odmorimo. Šatro. Posle užine poslaćemo signal pacovima. Ma kakav signal pacovima, glupane? Trebali su mi za prljav posao, razumeš? Uzet ćemo ovo i otići ćemo kući na gozbu, hajde! Brže, brže, neće još dugo izdržati. Šta se dešava, Fiđo? Koje je vreme? Vreme je za pitanje. Da, vreme je za pitanje koliko će još one lasice živeti. Gotovo. Hoćemo li? Ne, još ne. Razmišljao sam. Idi pošalji signal kako postoji problem. Da, tačno. Čekat će do mraka i odustaće. Ajde, idi. Zašto uvek ja? Beli dim, znači crni dim je, nisam upamtio. Ma šta bude, biće. Hej, šefe, pogledaj! Beli dim, najzad. Ta-da! Maline, borovnice i med. I jabuke, i med, i lefnici. Volao bih da sam video Stoletovo lice kada je ugledao crni dim. Crni dim? Naravno, budalo, a koji? Zaboravio sam. Smucalo! Naseli smo. Mi smo spremili ovo. U stvari... Samo smo probali da vidimo da li je dobro. Da, prvi zakon pacova. Vreme je za jelo, Stole. Da, počnite. Mi ćemo čekati napolju. Važi. Hoćemo. Baš tako hoćemo. Sačekat ćemo vas ispred.
Vidit ćemo ih posle. Da. Šefe, ne možemo da čekamo ovde. Zahvaljujući tebi. Lupane, hajdemo. Idemo. Čekaj me. Čekaj me. Mrtav sam. I ja, srećom brana je izdržala. A lasice su nas upozorile. Da, treba da im zahvalimo. Galopirajući grizli, pacovi. Naše voće, ukrali su ga. Na njih! Hajde, ne plašimo vas se. U kanalizacije mi, oni zaista lete. Šišarke, dekitina, ležaljka. Da! Pazi što radiš. Ej, Stole, pazi, idemo. Ajde, Stole. Jao, pazi šta radiš. Izvini, šefe, majke mi, gledao sam gde udara. Jao. Nemoj, šefe. Jao. Dosta. Vreme je za pokret. Ma nemoj. Gubite se odavde, vi prljavi kradljivci hrane. Brzo, momci, bežimo odavde, beži! Pobeda! Nikad se nećemo vratiti kući. Neko dolazi. Momci, njušite li vi ovo? Evo ih. O ne, nanjušili su nas. Jao. Neka, to nam je jedini izlaz, brzo trči. Šefe! Misle da smo neplivači, a? Skači! Ko bi rekao, u kanalizaciji su. Da, u klopci su, kao pacovi. Plašim se. Umukni, trči budalo, umukni. Kuda sad? A, kuda ćemo? Odakle ja to da znam, budalo? Ćemo... Šta, šefe, šta? Jao, šefe! Jao! Poludeo je! Skroz je poludeo! Šta to radiš? O, vljak! Ćuti! Otišli su ovuda. Bez sumnje, šefe. Stole, pomegli su nam, pa šta?
Ti amateri neće preživjeti ovde. Da, šefe, mi pacovi smo zli, ali se klonimo dvonožnih. Vreme je da odemo. Da, valjda. Povedi nas čuvaru vremena. Ali ako smrda preživi, platit će, pa makar mi to bilo poslednje. Hoće, rodilo mu voće. Iznenađenje! O, ne! Smirite se, brinuli smo za vas. Pa mi smo otišli do reke, ali vas nije bilo. Znate li da su pacovi iz grada došli da nam ukradu hranu? Šta? Nemoguće. Stvarno? Da, stvarno. U stvari, još osjećam njegov miris. Mora da smo slučajno prešli preko njihovog traga. Da, zvuči logično. Ne, logično je da vas naučimo pameti baš kao i vaše prljave prijatelje. Medvedići. Ne. Dok ih gledam imam utisak da su dobili više nego što su zaslužili. Prihvatit ćemo ih kao dobre susede. Pokazat ćemo dobru volju, dajući im korpu voća u nadi da će jednom shvatiti smisao dobrosusedstva. Šta? Hajde, smirite se. On je baš mudar medved. Zar nije mudar, šefe? Jel da? Ali šefe! Zašto me ne kazni kao u stara dobra vremena? Ne želim da osjećam stid. Mrzim stid, smucalo! Mrzim ga! Dobro, šefe, samo si umoran. Kada se odmoriš, bit ćeš kvaran kao i uvek. Misliš stvarno? Naravno! Nadam se.